Dobro, evo, nastavljamo jutarnji program. Ja sam zauzeo malo drugačiju poziciju nego inače. Zašto? Zato što evo imamo gošću ovoga jutra, koja je inače bila par puta i kod nas na našoj televiziji i na drugim televizijama, ali ja sam voleo da je ugostim kod mene u mom jutarnjem programu. Mirjana Danković, dobro jutro i dobro nam došla. Dobro Mirjana. Jutro. Da, ti si došla u društvu svoje prijateljice Hane. Jeste. Hana je tu pored tebe i ona tebi inače pravi društvu svim svojim tvojim aktivnostima, pretpostavljam. Tu je po ceo dan oko tebe. Sve vreme, da. Teo sam samo da kažem za one koji možda ne znaju da se ti baviš jednim vrlo karakterističnim sportom, da je u pitanju planinsko trčanje. Da si u tome već 7 godina kao takmičar, ili tako, a inače se dugi niz godina baviš time. Pa sam teo da upoznam ženu koja uspe da istrči 120 kilometara. 100 kilometara? 120 biće ove godine. Biće ove godine. E, to sam teo da te pitam. Za ovih 7 godina trčala si dosta trka, ali koja je ta koja je na tebe ostavila taj najjači utisak da bi se opet vratila? Najjači utisak su svakako Alpi, zato što su Alpi, ja mislim, san svakog planinskog trkača. To je jedna neverovatna energija, ja kažem čarobno mesto, magično mesto. Alpi su magični, tako da sam ja stvarno, ne znam više koliko medalja imam, verovatno da imam stotinak medalja, pehara. Da, evo mi vidimo neke od ovih slika. Poslala si nam zaista dosta slika, nismo mogli sve, ali evo da vidimo, ovo su slike, fotografije sa nekih tvojih takmičenja. Vidimo da ti u rukama držiš štapove obavezno. Ti trčiš zapravo sa štapovima. Jeste, jeste. Zato što su trke, koncept trka je takav da zapravo dobar deo idemo uzbrdo. Evo, ovo je slika sa Julijskih Alpa, dan posle trke 100 km. Divokoza je inače zaštitni znak, zaštićena vrsta na Triglavu. I mene neki ljudi u šali zovu Divnokoza. Znači, tako da to mi je svakako, evo, ovo je finiš, trčala sam 19 sati 42 minuta. Čekaj, molim te, zastani sada tu. Rekla si, trčala si 19 sati 42 minuta. 19 sati spavati je, mislim, vrlo teško. A kamo li trčati? Koliko je ta trka iznosila? Mislim, znamo vremena, a kilometara? 100 kilometra sa 5700 visinske razlike. Dobro, ali kako sada tih 19 sati izgleda kad kreneš? To je i dan i noć, zahvatite i dan i noć. Tako je, noć. Start trke je noć, krećemo u 9 uveče, tako da, evo je Hanica, tako da u suštini celu noć trčite kroz šumu, imamo tamo čeone lampe, recimo ta trka UTMB, to je svetski rang trke, to je najprestižnija trka u planinskom trčanju i 320 takmičara je konkretno učestvovalo na toj trci. Ja sam bila jedina žena iz Srbije i bili su još dva momka iz Novog Sada, čini mi se, jedan nije finiširao, puno ljudi odustanu u toku trke. Ali kako izgleda trka? Krenete u 9 noću? Prvo zanima me, mislim, je li imate neke obroke umeđu vremenu? Je li imate pauze? Je li imate okrepljenja neka? Pa imamo okrepe, ali je to sve stvar ličnog izbora. Koliko ćete i da li ćete se uopšte zadržavati na okrepama. Zato što posebno prvi taj, recimo, noćni deo trke koji je trčljiviji, u principu ja vrlo malo budem na okrepi, zato što sve vreme imate zadatak. Vi ste na zadatak. Imate cilj i prosto svako stajanje je neka vrsta ometanja, da tako kažem. Tako da su okrepe na tim trkama svetskog nivoa koje su jako teške. Ali dobro, voda mora da se uzima. Vodu imam sa sobom, u rancu i nosite. Da, da, vodu minimum 2 litra. Imamo mehove, to su plastične kese koje nosimo u rancu, pa su cevčicom ovako da bi stalno imali vodu. A na okrepama sve zavisi od organizatora, imate od do...
različite, uglavnom su to je neka laganija hrana, nešto slatko, nešto slano. Energetsko nešto, pretpostavljam? Pa da, ima, ljudi piju i to. Ima, mislim, ove trke što su svetskog karaktera, one imaju stvarno bogate okrepe, imate svašta na okrepama. Ja konkretno ne puno, jer što manje jedem, bitno mi je samo hidratacija, da imam što više tečnosti, a ovo ostalo uglavnom ne toliko puno. Evo, kažem, ti si nama poslala dosta tog videomaterijala, ali ja sam nešto, nešto ćemo vidjeti, naravno nešto nećemo, neće biti prvi i posljednji put ovog gostovanja, ali ja bih zamolio režiju da nam pusti jedno minut, minut i po traje otprilike promocija te trke o kojoj svi sanjaju. Pa si nam ti to dostavila, našli smo to i na YouTube, pa evo da vidimo kroz tu trku se sve kaže zapravo. Trka na Mont Blanu, pretpostavljam. Da, ali dobro, dobro, kažu Rezije možda nešto malo kasnije. Da, ali da kažemo da je ta trka na Mont Blanu, je li tako? I da ona, da nije tako lako doći do te trke. Tako je, treba imati malo sreće. Dakle, prvo trebate da imate, mi to zovemo kamenčići, svaka ta trka teška, mislim trka svetskog ranga, konkretno 100 km nosi 3 do 5 kamenčića. Da biste se uopšte kandidovali za Mont Blanc, morate da imate, ja mislim, minimum 2, ali to su toliko male šanse da sa 2 kamenčića uopšte uđete u tu priču. Ja imam te 2 trke po 3 kamenčića, to je 6, i plus postoje neke trke u Srbiji koje takođe imaju, koje mogu da daju te poene da biste se kandidovali, ali su organizatori zaštitili zapravo Alpe u Francuskoj, sam Mont Blanc, zato što ima milion ljudi na planeti koje bi voleli da učestvuju. Toliko je interesovanje. Jeste, u svetu. Kod nas, nažalost, ne. I onda su ograničili na 10.000 takmičara i žrebuje se oni koji imaju ispunjene uslove i sreću, njih žreb izvuče i onda učestvuju. Da, ali htio sam da saznamo još neke stvari. Izuzetno je naporan sport kojim se ti baviš i svi ti ljudi koji trče kroz planinu po 100 i više kilometara. Postoji i svetska rang lista, ja mislim, tako? Jeste, jeste. I tu isto postoji neko ko je najbolji na svetu, ali da li postoje osim pehara i medalja i novčane nagrade na tako velikim? Novčane nagrade, da. One su stvarno za najbolje, a ti najbolji uglavnom žive na tim velikim visinama. I oni... Da, ovo možemo i da čujemo. Evo sad ćete vidjeti otprilike kako izgleda jedan naš trening. U šumi, na planini, nisam na nekoj velikoj nadmorskoj visini, ali opet ima šume, ima planine. Idemo vertikal, sad trčimo na gore. Da dođete da vidite i da volite trail trke kao što ih volim ja i moj pas Hana. Dođite, pridružite nam se. Ćao! Da. Da, ti treniraš ovo na bubnju, je li tako? Da. Pa ajde, rekla mi je režija da imamo još ovaj klip pa da vidimo sve to pa ćemo da komentariš. Važi, važi. Da, videli smo odličan, ovo je najava za 2024. ali ti si se već sada, da kažem, uzbudila posle ovog klipa. Kada je ova trka? Negde u septembru, čini mi se? Konkretno ima više trka u toj UTMB ligi. Da, videli smo različite datume. Da, različite datume, više trka na svetu. Ova trka konkretno za koju ja, nažalost, ove godine nisam izvučena, žreb me nije izvuko, je 30. avgusta. Ali ja ove godine imam u planu da 21. 22. septembra idem opet na Julijske Alpe u Sloveniji, gde bi probala 120 kilometra. Da bi probala 120 kilometra. A reci mi, molim te, je li imaš neke posebne pripreme, način ishrane, nekoliko dana pred samu trku?
Ko finansira? Imaš pomoć neku? Nažalost, to je, finansije su uvek problem. Ja sam zato i došla ovde možda na neki način. Eto, budem zanimljiva nekom sponzoru. Nekom sponzoru, pa da kaže, evo, ja ću nešto da pomognem. Da. Zato što, recimo, trka na Mont Blanu, ona sigurno košta 2-3 hiljade evra. To je malo veća cifra. A ovo u Sloveniji isto, to je 1000-1500 evra. To uglavnom ja sve sama finansiram, tako da u tom smislu bila bi mi potrebna mala pomoć. A što se tiče priprema za trku, dovoljno je da ste dovoljno dugo u celoj toj priči, da imate dovoljno dobar, jak mentalni sklop, da ste fizički jaki, jer znate kako se kaže, jedan koji ima volju je bolji od 10 koji moraju. Da, psiha je tu, radiš i na toj pripremi, psihičkoj pripremi, da ne odustaneš na 95. kilometru kad ti je najteže. Šta si uradila onda? Ima još 5 kilometra, tu je kraj. Jeste, pa to je prevazilaženje tih problema, iskušenja, kao i u životu. Da znamo kad najviše ne možemo, da tad najviše moramo. E, to je dobra možda poruka, ali nažalost, ovo još uvijek nije olimpijski sport, ili tako? Nije, nažalost, da. Nije olimpijski, da li ima šanse da bude? Možda ima. Ja se nadam i stvarno bi volala. Da, bilo bi veoma zanimljivo da se snima cela naša trka, tako da bi bilo... Trke u Srbiji, sve više ljudi, sve više organizatora ima u Srbiji koji se bave organizacijom takvih trka. Ja sam konkretno u planinarsko-sportskom klubu Mocor Niš. Vrlo je važno da napomenem i to da smo mi već 2 godine za redom državni prvaci. Ja sam 3. žena u Srbiji, bila prošle i ove godine. I jako je lepo da Niš, mi smo ipak u podnožju Suve planine i imamo zato tako kvalitetne planinske trkače. Ali ono je zanimljivo što sam čuo od tebe, da ti posle trke nisi mršavija i lakša, nego si malo i teža. Kako je to moguće? Pa moguće je zato što valjda organizam se napuni vodom. Drugo, to su veliki napori. Pitao si me malo pre za štapove. Naprimjer, u toku trke u Sloveniji 5700 visinska razlika. Ja sam popela u toku trke 4 ili 5 vrhova. 2400 metara, 1700, 1300, 1000 metara štapovima. Idete uz brdo, pa posle idete niz brdo, tako da se celo telo zapravo prilagodi tome i puno je telo vode. I posle takve trke jeste, malo budemo kao teži. Puckastije. Da. Ali vidjeli smo Hana kako trči sa tobom, Hana je malo odmarala. Hana, evo, ovo je način kako hrt odmara. Tako, to je njihov način. Tako je. Hanica je jedan divan pas. Ja isto mnogo volim životinje i mislim da je život sa životinjama mnogo lepši i smisleniji. Ona je trčala jedno 4-5 takmičarskih sezona sa mnom, pa smo prestali, mislim, pričala sam sa trenerom da je bolje da možda trčim bez nje, jer ipak moram da vodim računa i o njoj. Da, i da koncentrišete možda malo. Da, tako da ona meni nekad daje vetar u leđa, nekad ja njoj, mi jedna drugoj smo podrška. Ali je uvek tu pored tebe. Uvek je pored mene. I samo mi reci za kraj, molim te, nekako brzo vreme s tobom prođe, ima puno informacija zanimljivih. Prva naredna trka koja tebe očekuje u ovoj godini je? U ovoj godini, evo, imamo, recimo, možda je dobro što sam baš danas ovde da kažem, sutra imamo jednu trku u Niškoj banji. To je trkica 12 kilometara. Moje kolege su organizovali Nišku trail ligu koja bi trebala da okupi nove, mlade trkače, potencijalne, i mogu da dođu sutra, start trke u 11 sati u Niškoj banji. Ali to je više onako promotivnog karaktera. Sljedeća malo ozbiljnija trka mene čeka, mislim, za 7. aprila. Idemo u Babušnicu. Trka je 2000, imamo nadmorsku visinu, 36 km. Nije baš naivna trka. A imam posle u toku godine, imam ultra na Stolovima, mislim da je trka 60 km. Imamo Suvu trail, našu fantastičnu trku. Uglavnom, to bude državno prvenstvo. Trčimo obroncima Suve planine. To je jako teška trka, sky running formata. Ali je tvoj teren? Molim? Tvoj teren, da kažem. Tvoj teren na koji si navikla? Jeste. Što je više mučenja na terenu, ja sam dominantnija i bolja.
Zaista hvala ti što si odvojila vremena, pored mnogo obaveza, da kažemo da ti i privatno, sad se ljudi mnogi pitaju čime se ti još baviš u životu, evo da otkrivamo da si ti vrhunski frizer, da imaš svoj frizerski salon, da imaš svoje mušterije, da si tu isto maksimalno dobra. Tako je. Pa, tako da deo tvog života je frizere, a drugi deo je ovaj što se tiče sporta i planinskog trčanja. I kad god budeš napravila neki rezultat, slobodno dođi do nas da mi to pokažemo. Hvala, hvala puno. A ja ti želim puno sreće u daljim takmičenjima i želim ti puno sreće da nađeš par nekih sponzora koji bi pomogli da lakše ostvariš te dobre rezultate. Hvala, nadam se da hoću. Hvala. Dobro, a mi sada nastavljamo jutarnji program. Redovan je termin za redovne reklame. Možda možemo i malo muzika, jednu muzičku numeru, pa odmah se vraćamo i do kraja ćemo biti sa vama.